Sudar dveju legendi, sudar titana, sudar dve gromade od ljudi, sudar jataganca i popare. Danas ćemo onako detaljno razmotriti sve prednosti i mane koje imaju ove dve legende iz naših poznatih serija. Naravno, odmah da se razumemo, pošto verovatno će u ovome da pobedi jataganac, zato što objektivno on je onako mnogo bolji kao osoba, bolji u svom poslu i tako dalje, bez obzira što su i popare i jataganac, da kažem to negdje iz nekih bliskih perioda. I odmah da kažem, bez hejtovanja, bez tako nečega, kažete, a kao popara je najbolji, i taj njegove glupe citate, mislim, on je samo zbog toga i postao popularan na Fejsu, niko neće objektivno da ga sagleda. Pa možemo da počnemo. Recimo, šta obojica imaju zajedničko. Obojica su, direktori uspešnih preduzeća, nisam ja i donekle uspešnih, s obzirom da obojica posluju, žive, rade u tim nekim kriznim periodima. Jataganac je direktor nekog, ne baš post-jugoslovenskog, ali baš negde pred raspadanje Juge, on je direktor preduzeća, a Popara je direktor preduzeća, to jest drugi čovek, potpredsjednik, kako god ga nazovete, zamjenik direktora preduzeća koje posluje tokom kriznog perioda, najgore moguće vreme koje je moglo da nas zadesi u skorije, 93. godina, kad smo bili pod sankcijama, embargom, kad je bila ogromna inflacija i tako dalje. Što još imaju zajedničko, kao oženjeni su, švaleri su, poslovni ljudi, biznismeni, i to je to otprilike šta njih dvojica imaju zajedničko. Sad ćemo da razmatramo sve njihove karakteristike, bez nekog posebnog redosleda ćemo ići, pa ćemo uporediti jednog i drugog i na kraju ću vam obrazložiti, to je sami ćete vidjeti zbog čega je jataganac pobednik u ovom duelu. Dobro, sad za jataganca, on je teškim radom postao buđa direktor, to jest, to je diskutabilno, ali nije nigde nagovešteno u seriji, bar ne toliko da je on pokrao nekoga i tako dalje, dok recimo Popara, on je Tijosava Marjanovića Garca ili u Pandurovića pokrao, verovatno još mnoge nesrećne ljude, zajebu ih, pa je od njihovih para, mislim, obogatio se i tako to. Onda naravno jataganac, on je gospodin i džentlmen, što se i primetilo kroz seriju, znači hoće da pomogne ženi i ne gleda svaku ženu kao potencijalnu seksualnu partnerku, ili bar to ne ispoljava toliko otvoreno ko Popara, dok je s druge strane Popara samo gospodin i džentlmen u pokušaju. On bukvalno istovremeno se hvali kako je džentlmen, a istovremeno se hvali, to je s druge strane se hvali kako je jebo mnogo žena, ali neće da otkrije njihova imena kao zato što to džentlmeni ne rade, on će tu tajnu da povese sa sobom u grob. Popara mnogo voli da kidiše na tuđe žene, to jest na bilo kakve, naročito i na svoju sekretaricu. Dok recimo jataganac za svoju sekretaricu podvikne nekad ako nije nešto uradila kako treba, jedino na kraju što je kreslo svoju sekretaricu pa je oženio, ali to je to. Može se i reći za jataganca da on ima neku onako facu švalera, nekog onako jebača i to, dok Popara s druge strane ima facu silovatelja, nekog robijaša, nekog ko baš nije najčistiji s mozgom, što se naravno i videlo, pošto je čovjek onako dosta drčan, agresivan. Popara nije nimalo prijatne naravi, koristi, jedini argumenti su mu zastrašivanje, pretnje i ponekad potegne pištolj, dok jataganac gleda da iznese argumente, hoće onako da pripreti svojim onim njegovim pogledom, onim prodornim, ali ovako je dosta prijatne naravi, nikoga se ne plaši, svi ga vole, doduše ima i oni koji mu se uvlaču od dupe, pogotovo Stevica Kurčubić, ali ajde. Popara s druge strane njemu samo prete, ima epizoda kada je dao bebi one silne brojeve telefona da proveri komu to preti telefonom, znači bio je poprilično dugačak spisak, a jatagancu niko ne preti, bar ne anonimno.
Važno je spomenuti za Jataganca da je on na kraju kresnuo svoju sekretaricu i to je onako sve nekako bilo spontano, dok recimo Popara za njega je diskutabilno da li je to uradio, jest on imao neka seksualna zlostavljanja, seksualne nastupe, seksualne napade uperene prema njoj, ali nije nigde potvrđeno, dok Jataganac za njega svi zna, mislim još je napravio dete pa i oženio na kraju. Važno je spomenuti za Jataganca da je njemu žena bila neko vreme Snežana Savić. Mislim, Snežana Savić seks simbol kod Siniše Pavića, a Popari je žena neka Sparušena Babetina koja je sudija. I ono sa njom verovatno pitanje kad je posljednji put legu u krevet, zato što je onako sva smežurana, a još čovjek više se kreše sa drugim ženama nego sa njom. Kako je jednom izjavio, žena mora da zna da napuni ili kašiku ili kreveta, ona nije u stanju da uradi ništa od tog dvoje, dok recimo Snežana Savić, to jest Nina Andrejević, kako se zove u Boljem životu, ona je Jatagancu napunila i krevet i kašiku, tako da mu ništa nije falilo, bar ne dok je trajalo. Jataganac ne daje lažno obećanja, bar ne u tolikoj meri koliko Popara daje. Popara uzme, zavodi, mislim ja i kažem zavodi, navaljuje, obećava kule i gradove raznim ženama, kao što je Loli Golubović obećao tek onako iz vedra neba posao u njegovoj firmi, ne zna ni čime se bavi, niti kojim se jezicima služi, nego samo onako kao i svidela mu se. I Jataganac je jak i na rečima i na delu, a dok Popara ono daje samo lažno obećanja i jedino je jak na zastrašivanju i na pretnjama i pištolj mu je naravno jedini argument koji ima. I kako su se njihove karijere završile na kraju, pa Jataganac je u suštini smenjen sa mesta direktora, ali je postavljen u neko propalo preduzeće, ali dobro koje preduzeće nije propalo, nije počelo da propada početkom 90-ih, a Poparu je finansijska policija strpala u zatvor. I na kraju je diskutabilno da li on izašao iz zatvora, da li kaže kako moraju po zakonu da ga drže najduže 48 sati, ali moguće da su mu umeđu vremenu našli još nešto, ili ako su ga pustili da je bio pod istragom. Tako da vidite šta se za koga kako završilo. I što se tiče, da kažem, nekih društvenih izdanja, nekih večera i tako to, u Boljem životu imamo više prilika da vidimo Jataganca i u tako nekom životu izvan kancelarije, na primjer kada je otišao sa Kolkom u disko, pa se napio pa spavao kod nje na fotelji ili na kauču, ne mogu da se setim. Pa onda, na primjer, kada je izašao sa poslovnim partnerima u restoran, kafanu, pa gdje je vidio Ninu Andrejević prvi put, i naravno kada je pravio kod sebe luvačku večeru za svoje poslovne partnere. A Popara s druge strane, šta on ima, kada je sreo Paligorića u onom hotelu, i to mu je to, i kad je bio, da, ima i s druge strane, kad je bio u žiriju za Miss Dal 95. i kad je bio voditelj, to je privremeno kad je bio voditelj, kad je zvanično proglasio pobednicu. I Popara uporno tvrdi kako mu novac ništa ne znači, a opljačko silne one ljude, i nervirao se što mu Ozren nije poslao koliko je novca tražio njega, nego mu je poslao manje, ali uporno tvrdi kako mu novac ništa ne znači. S druge strane, Jataganac nije nikad nešto posebno pričao o novcu, mada ga je onako trošio ko nenormalan, kupovinu skupocenih poklona i tako dalje. I eto, na kraju možemo zaključiti da je Jataganac da je on pobednik, ubedljivi pobednik u ovom duelu, i da on ima mnogo više pozitivnih strana za razliku od Popare. Direktor uspešnog preduzeća, žena mu je Snežana Savić, ima facu švalera. Da, jedna od važnijih stvari, čovjek za Jatagancem jure žene, pogotovo ona drugarica Spečena, koja je čak i tela da se razvede nakon što se jednom kresnula sa Jatagancem. Jataganac je jednom prilikom kad je vidio da se sprema, da kažem, državni udar u njegovoj firmi i da je ova Spečena bila jedna od vođa, on je iskoristio to što ona
vlaži vaginu na njega, da je oplajvazi, iskoristio je to lepo u svoju korist da bi je nju eliminisao. A s druge strane, koja žena juri za Poparom? Nijedna. Tako da to bi to bilo od mene, ako imate šta da dodate, ali to neka bude konstruktivan argument, neka konstruktivna kritika vezana za ovu temu, napišite dole u komentarima i Mizukiri se odjavljuje.